pozorišna predstava Dar prvi put je odigrana na Dan ljudskih prava 10. decembra, jer se na umetnički način bavi temom odrastanja dečaka sa autizmom i njegovom porodicom. Nastala je kao autorski projekat pozorišne trupe pod nazivom Umetnička radna akcija, skraćeno URA. Bavimo se raznoraznim angažovanim projektima ili projektima koji na bilo koji način pomeraju unutarnje granice ili dodiruju publiku i teraju ih na razmišljanje. Stojan Đorđević igra Kostu. Radeći na ovoj predstavi, prvi put se susreo sa temom autizma. Za glumce jeste najteže raditi bilo šta što je malo pomereno, ajde da kažemo, uslovno od normalnosti. Da li su to neka pomerena stanja svesti ili su bilo koji vidovi, ajde da kažemo, drugačijeg ponašanja. Ali s druge strane, kada sam prihvatio sve da radim, oduševljen, što mi se pružila i prilika da se upustim jednu takvu stvar, i kada smo došli na probe, kada sam shvatio koliko je cijela ekipa i dobra i svi su pomagali, jednostavno mi se kretalo jedno za drugim. Iako sam lako negde, slobodno smem da kažem, uplivao u celu ulogu, i ja odgovorno tvrdim da svako od nas u sebi ima određenu dozu autizma. Predstava s razlogom nosi naziv Dar. Dečak ostaje neko ko je, iz moje vizure, pošto sam i pisala tekst, neko ko ima dar da spaja ljude, koji ima mogućnost da bude konektovan sa nekom sveopštom ljubavlju, i to je moja poruka, da zapravo mi vrlo često diskriminišemo ljude koji su na bilo koji način različiti od nas, a možemo puno toga od njih da naučimo. Predstava Dar se igra gde god se steknu uslovi za to. Nažalost, to nije tako često koliko bi trebalo, posebno ako se ima u vidu da je predstava namenjena deci starijeg školskog i srednjoškolskog uzrasta, kao i svima onima koji se bave decom, vaspitačima, učiteljima, pedagozima. Predstava ima preporuku Gradskog sekretarijata za obrazovanje i dečiju zaštitu. Ako pogledate predstavu, vi ste već u nekom samom činu inkluzije. Znači, izaći ćete promenjeni za ovu temu, ne oplemenjeni svakako, ljude sa autizmom ili ljude koji su na bilo koji način različiti, ćete posmatrati drugim očima. Imali smo jednu fantastičnu reakciju tokom jedne predstave u Šapcu. U publici je sedeo dečak u stanju autizma koji je jako mirno pratio celu predstavu, što za njih ne mora uvek da bude tako, jer kad je mrak, kad je nešto glasno, znaju da se uplaše i tako dalje. Međutim, pri početku predstave ja se igram sa nekim svojim kamiončićem. Dečak je ustao na sred predstave, prišao sceni i uzeo moj kamiončić. Znači, on je to prepoznao kao neku igračku koja meni pomaže da se smirim, koja je meni bila zanimljiva, onda bi sami tim postali njemu zanimljive. Glumac Milan Kovačević je do sada igrao u preko 60 predstava, ali nijedna nije bila kao ova. Kaže da je, zahvaljujući učešću na ovom projektu, postao i bolji otac svojim sinovima i bolji glumac. Nekad u pozorištu radiš neke stvari koje ti se možda manje sviđaju, koje ti se više sviđaju, koje ti se ne sviđaju. Jednostavno, takve stice okolnosti. Ovo je bila predstava u kojoj smo svi uživali. Nije bilo jedne ružne reči među nama. Plakali smo na probama, smejali se. Tako, bilo je onako intenzivno, ali je bilo jako zanimljivo. Kupili smo se oko Milenine ideje i mislim da smo napravili jednu sjajnu predstavu. Ja nekako nisam imala mnogo prilike u svojoj karijeri da igram dramu. Imala sam samo nekoliko, ovo je onako jedna dramska uloga sa nekim malim komičnim momentima, ali to je više zato da bi prosto tako i koncept bio našeg reditelja Miloša Đorđevića, da malo olakša te teške teme. Vrlo sam zadovoljna, ovo mi je bio jedan od najdivnijih procesa rada. Posebna vrednost ove predstave je u razgovorima sa publikom koji se često organizuju posle izvođenja. Imali smo primere da 90 deca ostane samovoljno na tribini. Tribina nekad treba mnogo duže nego predstava. Deca imaju predloge o vršnjačkoj edukaciji, fantastična zapažanja o samoj predstavi. Jedno vreme smo od prikupljenog novca štampali materijal na temu inkluzije u školama, tako da mislim da su tribine dragocena stvar i nekako kada ostanete tako promenjeni posle te predstave, emotivno napunjeni, imate mogućnost da to s nekim podelite i da još nešto novo saznate. Imali smo nekoliko slučaja gde su deca sa autizmom gledala predstavu i nakon toga imale predivne reakcije. Jedan dečak je našeg Kostu zagrlio,
Drugi su se rukovali, divno su pratili predstavu. Mladi koji su gledali predstavu iz različitih škola su se prvi put susretali sa tim problemom i shvatali u stvari da oni u svojoj široj porodici imaju nekog u stanju autizma, a da to nisu znali, da se to krilo od njih ili možda čak ni porodice nisu bile svesne da je autizam u pitanju. I na taj način naša predstava doprinosi tome da se širi svest kod ljudi i zbog toga je mnogo značajnija za ljude koji ne znaju ništa o tome, da se osveste, da shvate koja je to vrsta problema i kako oni mogu da doprinesu da decu i odrasle osobe u stanju autizma posmatraju na drugi način. Pozorišnu trupu URA sa predstavom Dar zatekli smo na maloj sceni Narodnog pozorišta u Beogradu. Sledeće izvođenje je 10. maja u Domu kulture Palilula u 20 časova. Ulaz je besplatan, a gledaoce posle predstave očekuje tribina na kojoj osim glumaca učestvuju Snežana Babović, stručni saradnik na projektu, i Natalija Lazić, majka devojke sa autizmom.